mislim da smo u ova četiri kola, ako se osvrnemo na sad četiri kola, pokazali više nego što smo bodovno doneli, odnosno što su i neki mislili. A više, da, što su neki mislili, jer negdje kroz pripreme, pogotovo na ovim jačim utakmicama, nismo ostavljali neki utisak ekipe koja je spremna da se takmiči na ovom nivou. Međutim, ja sam i tad rekao da sam siguran da ćemo biti konkurentni. Sad, koliko će to biti konkurentno i koliko je to bodova, to je sad sve veliko pitanje. Ali sad, evo, posle ovo četiri kola, možemo reći da pre svega ostaje žal za ovom utakmicom juče, odnosno za ova tri boda koje smo posebno praktično imali u džepu, posebno juče i najviše za to. Ali fudbal je takva igra, puno puta sam to rekao i negdje u srpskoj ligi kad smo dobijali i kad smo gubili neke utakmice, da eto, ne može ništa da se predvidi, ne može nigdje da budeš siguran da će to biti tako, ali mi je krivo što smo jučer radili baš dosta stvari, što smo napravili više nego dovoljno situacije da imamo jedno lagodno vodstvo i da utakmicu privedemo kraju već negdje polovinom drugog poluvremena. Nismo to napravili, onda smo napravili nesmotren prekid, faul, iz tog faula bili kažnjeni individualnim kvalitetom ovog Todorovića i eto, to je tako u fudbalu. Negde kako razmišljamo i moramo razmišljati pozitivno, siguran sam da će nam se negde i vratiti igra dobra i eto, mogu slobodno da kažem malo i nepravedan rezultat, ali tako je kako je, ne možemo sad da kukamo i ne možemo da mnogo žalimo, imamo još mnogo utakmica pred nama, još mnogo izazova. Meni je bitno da smo pre svega sami sebi pokazali da možemo da igramo bar sa ove četiri ekipe s kojima smo igrali do sada. Siguran sam da možemo i sa ostalima. E sad rezultatski, kažem, neki put će biti ovako, neki onako, ali juče je bilo tako kako je bilo. Još jedan samo detalj, stojimo na suncu, toplo je. Stalno se govori o tome, ovo je prva liga, drugačije se igra u prvoj ligi. U tvom sastavu većina igrača je prošla dosta toga. Šta još to nedostaje pa da bude prva liga u svemu? Da li neka naivnost? Da li možda da igraju malo čvršće? Da li da su koncentrisani u gol prilikama kod izvođenja penala, što je lutrija? Šta još treba da ubrizgaš? Ako budem znao, napravit ću. Pa znate kako, evo, sedam igrača je juče bilo koji je igralo Srpsku ligu i mi smo i znali da imamo tim koji je daleko iznad tog nivoa takmičenja i oni su i pokazali kroz ovih par kola da mogu, a konstantno su tu tim, da ih ne nabrajam, znači kompletna posljednja linija, konstantno su tu timu i pokazali su da su iznad tog nivoa, da su, ja sad već vidim kadri da dovoljno da mogu i da isprate ovaj nivo takmičenja, to je sigurno. Detalji su jako bitni u igri, detalji su uvijek bitni u tim utakmicama. Ova liga, evo, gledamo te rezultate, vidimo da je to toliko nepredvidivo. Jako su male razlike i neki detalj uvijek odluči. Nama je, evo sad kad pogledamo nazad, juče smo primili gol iz prekida, na Sinđeliće smo primili gol iz prekida, napravili smo penal tu protiv Metalca, opet gol iz prekida. Znači, ako se vratimo tri utakmice nazad, možemo biti prezadovoljni situacijom da nam niko nije dao gol iz igre, odnosno iz momenta kad je lopta u igri. Eto, to su, kažem, juče i ovaj individualni kvalitet, neka nepažnja na Sinđeliću i tako dalje. Detalji presuđuju. Sigurno da je ono što čime ne možemo biti zadovoljni realizacije, jer smo i protiv Metalca, a pogotovo juče napravili puno situacija da smo mogli i morali da realizujemo i da, kažem, imamo mirniju završnicu, ali to su, ne mogu nikome ništa da zamerim direktno, da neko neće ili da nije hteo, ali jednostavno, eto, da doza nesigurnosti, malo koncentracije, malo, ne znam, neki, možda i tehnički ne odrade dobro neke stvari, i nismo puno situacija materializovali, ali je dobro da ih pravimo i onda kad se tako radi i kad se tako igra, onda imamo čemu da se nadamo da ćemo bar taj detalj poboljšati pa da ćemo biti efikasniji. Da završimo nekim pozitivnim utiskom. Ubedljivo ste bili bolji protiv Metalca koji je juče savladao Dinamo u Vranju koji se zahuktao. Juče ste bili bolji od Zlatibora, na kraju se desilo to što se desilo. Na osnovama toga možda treba graditi dalje i atmosferu i sveukupno relacije u ekipi. Ma jeste. I kad se izgubi utakmica morate izaći pozitivno i razmišljati da ima sljedeće, da možete da ispravite stvari. I prvenstvo je dugo i tako morate razmišljati. Ja sam i posle utakmice rekao i siguran sam i dalje, ne znam što je Metalac dobio Vranje juče Vranju, nego što sam siguran da je to sigurno će biti u tri ekipe u ovoj ligi. Jer imaju stvarno i,
i kvalitet i organizaciju kluba i selekciju dobro i trenera koji već evo godinu dana radi tamo i tako da to su neke stvari koje imaju neku stabilnost i to mora da se na kraju isplati. Sad mi smo odigrali jako dobro protiv njih i napravili smo to što smo napravili, odigrali smo dobro juče, nismo dobili, ali bitno je da imaš zašto da se uhvatiš, kažem opet, jer ako nemaš igru, nemaš neki kontinuitet dobrih igara ili bar dobrih, približno dobrih, onda je to problem. Ovako, vidjet ćemo koliko sljedeće nedelje ima jako teško gostovanje, moramo se spremimo za njega i to je suština cele priče, sad samo gledamo napred, opet je pozitivno što tri kola nismo poraženi i to je negde, kažem opet kao neki Novaj Liv u ligi, opet moramo znati gde nam je mesto, ne možemo ići mi sa nekim pretjeranim optimizmom bilo gde da odemo, respekt uvek, ali nemamo potrebe da se nešto mnogo busamo u grudi, nego da idemo korak po korak, da radimo dobro i da kažem, imamo tri utakmice da smo i svaki smo doneli po nešto, juče smo mogli više, tako. I na kraju neki moj utisak, da ne zaboravim i to pozitivno, da su Edoa i Strahinja Petrović uneli kvalitet u drugom poluvremenu i to je još nešto na što možeš dalje da računaš. Ma jesu, i Strahinja i... Tu je i Mirković. I Mirković, i oni su svi imaju određeni kvalitet i jako je dobro kad u ekipi imate nekoga ko može sa klupe da donese prevagu, da donese stabilnost, da podigne nivo igre i tako dalje. Mi smo to imali juče. Eduo i Strahinja ima dobar šut, Eduo je ušao dve, tri jako dobre situacije i vidi se da ima dobar materijal. Tako da su to igrači koji će nam sigurno ka gore značajno doprineti i doneti neki kvalitet više. Dobro da je tako. Klupa je okej, tu i Kostić Milutinović, dakle što s tog dela tiče je okej, jedino što je bonus igrači Madira, Divojević i Galeadis pružaju Pružaju najbolje što mogu. To su mladi igrači, onda pogotovo ono što smo pričali treće utakmice u 8 dana, oni su odigrali svaku. Vidjelo se to pogotovo kod ovog Grka malog da je on malo uš umor, ali prinuđeni smo da oni igraju, prinuđeni, tako je, taki su propisi, ili tako. Da nisu takvi, sigurno da takav mladi igrač ne bi igrao te tri utakmice u kontinuitetu. Tako je. Ali kod nas je to tako i sad moramo ići dalje. Kostas čak ima i neku povredu, lakšu i tako dalje. Tako da eto, sve u svemu, on je odigrao poluvreme korektno, ušao je Dua, koji mislim da je donio i kvalitet više, ali i pored toga nismo uzeli bodove. Duga je liga i svi će oni imati prilike i prostor da igraju, to je sigurno.